svima i dobrodošli kao odrasli leđugari moji. Danas, kao što vidite, nalazimo se u ukletoj kući. Sprat prvi ili ti drugi, ko kako hoće. Danas ćemo snimiti nešto jako interesantno, ali pre nego da se basno video, samo nas zapratite na Instagramu, imate ovdje Instagrame, ako niste trk tamo, zapratite nas, kačemo bukvalno sve, ako nas nema na YouTube, imate na Instagramu gde smo, šta radimo, gde su klipovi, kada će klipovi. Danas, kao što vidite, nalazimo se opet u ukletoj kući koja je zapravo, da kažem, dobro interijera. I mi, Maš, ovde realno možemo da živimo, ali dešava se jedan veliki problem. Ako ste gledali naše videe, a pretpostavljam da jeste, pojavio se glavna ubica i uznemirava nas. Snimali smo ga, imate video ovde na ekranu, dešava se veliki problem. Mi smo odlučili da se preselimo u ukletu kuću, tako da ovo ovde što vidite je trenutno naš dom. Tu smo Maša i ja. Imamo dnevnu sobu, imamo kuhinju koja baš i nije kuhinja, ali okej. I moj plan jeste da budemo ovde dok se situacija ne bude smirila. Zašto? Ja mislim da smo Maša i ja u opasnosti jer klovnovi znaju gdje živimo. I kada kažem klovnovi ne mislim na jednog klovna, već na više njih. Tako da, mi smo se prebacili, ali mislim da nas neko konstantno prati, ugrožava i sve to, tako da klovnovi, ne znate gde smo, ovo je naš sprat, samo mi znamo kako ući unutra, prozori su zatvoreni, želim da pokažem da je sve zaključno. Mašo, prati me. Za početak imamo ovde terasu koja je, kao što vidite, zatvorena, tamo nemamo nikakve prolaze, dođi Mašo ovde, ovdje je WC, ovdje su glavna vrata, Mašo snimi. Imamo ovdje prozor, Mašo dođi. Dobro. Ljudi, gledajte, znači imamo još jedan prozor ovdje koji je zatvoren i zadnji prozor koji smo zatvorili, čim smo zapravo došli ovdje. Mašo, prozor otvoren. Zar ga nisi, čekaj. Šta? Zar ga nisi ti zatvorila? Jesam. Ko je sklonio merdevine? Ko su bile ovde? Ne kapiram. Ok, ljudi, nemam objašnjenje, ali dobro, da se vratimo na poentu ovog videa. Kao što ste videli, sve je zaključeno i niko ne može da uđe. Šta je plan ovog videa, šta je poenta videa? Mi ćemo sakriti kamere po kući, u našoj sobi, u WC-u, ovdje u hodniku, u svim sobama, u celu da vidimo da li nas neko prati i da li neko zna našu lokaciju. Ne znam kako, jer na sebi nemamo telefone, pa da nam neko vidi možda IP ili lokaciju, niti smo nekome rekli, hej ljudi, odlazimo. Spakovali smo se još tokom dana kada je bilo i ljudi, u smislu da klovni neće doći kada je dan i kada ima buke i mase. Došli smo ovdje još danas, ceo dan je sve mirno, u pitanju jeste noć, upravo je 3 ujutru. Maša i ja sam ovde sami i provešćemo našu prvu noć ovde, odnosno prvu noć gdje ćemo zapravo spavati. Tamo su naši kreveti, tamo ćemo spavati, stavit ćemo kamere, ako nešto vidimo vidjet ćete zajedno sa nama, tako da to je to, a mi se bacamo odmah na ovaj video. Ok ljudi, dešava se promena plana u neku ruku, ne znamo da ćemo da spavamo odmah, zapravo ne možemo. Pre svega Maša je uplašena i nije nam najprijatnije, iskreno, zato što kuća nije naša i ne znamo da li će dođe neki lopove, neki ubice da promeni prozor i ubije nas. Nemamo ključe od ovih soba, tako da je jako rizično. Ja sam razmišljao da možda stavimo zamke i sve to, ali treba će nam budžet za ovaj video, tako da ne znam šta mogu da kažem. Sve u svemu, prvi put smo zvanično došli ovdje da živimo tokom moje karijere, nikada nisam došao ovdje kao da živim, da snimam videe, više dana sam bez da ovo napuštam. Tako da, ovo je naša nova kuća trenutno. Mašo, komentar na sve ovo? Nemam komentara. Ništa? Ništa. Da li još ljuta? Da. Slučajno?
hoćeš da budemo kućice su klonovi, šta? Si gledala prošli video možda? Jesam. Snimke sa kamere. Jesam. Šta je bilo da je ušao klovan ovde? Trebali smo samo da stvaramo prostor. Čabe, a ko zna gde sam? Kako da odemo negdje uveče do grada ili tako nešto? Ne znam. Nemoguće. Tako da, nije nam svejedno, ali idemo na spavanje, postavit ćemo kamere svuda i ovde u hodniku, odnosno u kuhinji, i u našoj sobi, i u pravom hodniku i onim sobama, tako da ako nešto primetimo, to je to. Kraj. Znamo da smo sigurni i krećemo u opasnu borbu sa zamkama i sa tučom, sa klonovima u nadi da zaštitimo Mašu Place, tako da ako niste ostavili like i subscribe, postavljamo kamere iz sekunde i kreće potraga za klonovima. Ok, Mašo, trenutno tražiš stvari za spavanje neke... Da, ne znam kliknuo, čisto. Bukvalno znam bilo šta, ali zanima me šta ti misliš na osnovu svega ovoga, da li je bezbedno, šta da radimo ako ih vidimo i sve to? Meni je ovaj prostor prvo. Mnogo je veliki i sve izgleda mnogo jezivo. Pa... ali sigurnije je ovde nego tamo. Samo uzmi ćebe, Mašo, ja ću ove jastuke ovde. Spavat ćemo ovde najverovatnije. Dobro. Stavit ću jastuke ovde, bacit to ćebe. Mašo, krećemo, da li si spremna? Jesam. To je to. Ok, ljudi, kamere su postavljene svuda u kući. Mi idemo na spavanje. Bukvalno je mrkli mrak ovde. Kamera će da snima Night Vision mod i ovde u drugim sobama jer je svuda apsolutni mrak. Tako da kreće timelapse našeg spavanja, ostalih soba, poželite nam sreću i to je to. Prva horor noć može da počne. Ja ne mogu da spavam. Što? Što je strašno.
Kreni napred, beži. Neće bez tebe. Dolazi, Jovana, ubiće nas, kreni. Tu sam, baš tu sam. Baš tu sam. Dva klovna ubica. Dva klovna! Svi za nas. Bežimo odavde što brže možemo. Kreni. Krećem.